Pa mi smo veoma, veoma lepo radili, pa bilo je nekako, sad lično iz moje perspektive da pričam o tome, sad ne igrati tog slepca jedan prema jedan, kao što se uvijek to radi, i ovog drugog vola praviti razliku koja nije nešto drastična, ali ipak teško jeste, sada kažem, uvijek jeste, i to je i lepota toga, zato što naravno nije lako. Na prvu loptu, uvek kad dođe nešto na prvu loptu, iako je lako, onda nekako nema smisla. Ali tako, zabavno smo radili i evo, valjda se publici dopalo. Sloba Obradović je napisao odličan tekst po motivima njegovim iz nekoliko dela. Pa tako to neko naše kolektivno ludilo je još prisutno. Tako da smo to negde, to se jasno vidi. Nažalost, prisutno je i to je, mislim, taj neki problem koji je u nama i koji još uvek postoji.